Akcija. Zašto? Moja je. Ta je boljša. Je boljša. Hitrej gre. Hitrej teče. Više volim Crno, ja, se drugo... Hitrej vidi se zdaj. Se zato ni uradno, to je zadnja stvar. To je sam tako demonstrativno. Čim sam ja sudac? Zario Romi Zveze Slovenije. Prosim? Zario Romi Zveze Slovenije. Ja, da vidijo, kako poteka obiskovalci oziroma tekmovalci bodoči. Šta je ovo? GameCube. Kako je dobro A otvore? ne dobro, mene všeč. Ne, Mene ful všeč. vi kako je dobro. Jaz bi tam to uradno disciplinu. Tam 20 minutov teško bilo, ne? Ne, samo razvojite, ne pa normalno. A res? Ajde da govoriš kečap da mi predano malo. Kako da ga ne govorim, nisam vidjela ništa za tuč. Bejzbol šališ. Što bi kupio? Nisam ti govorila da kupiš manje. Mislim da je nešto draže, ne? Pač to, da je Anja koliko ne, 20, 30, ne, koliko je dolara? Nemam pojma, koliko košta? 25 dolara. Dajan. Da. 23. 23. Kaj? Free shipping, ja. A mini ključevi 10. Ovo nisam Mrkaj se. vidjela. Tam nekje. Meni mini ključ je tudi dobra, sam pa vedno pride ena nova. Ja, okej. Ali dio moj. Šta ti je? Evo. A ne, da mi je ovo. Znaju pitanje. Malo je že preveč. Kaj je lahko naredil? Razstavljeno Jesam? Da. in pa jedan štav, pa ga čist malo bolj. Ja, jesam. Si? Na kugu, ne? Mhm. Restart, ja. Ja. Kaj David ni mogo da odpoje? Vidjeli? Kaj je rekao vidjeli? Ne može doći, nemam pojma. Pitala ga ja. Mi smo odlučili u 2 minute da ćemo. Najprije nećemo ići pa bili smo već ovaj mjesec. Kaže on, ja ne radim u subotu, ajmo. Malo družno pa to. Jesi razgovarao sa Kečom? Neću da pričam samo. Ovo si malo koji. Neću uopće da pričam samo. Ne želi razgovarati? Ne. Meni je ovo fara. Ko je baš igračka. To smo mjesto vzeli tamo en šlo naredek na kitajski za, ne vem, 10 dolara. Kako si rekao da se to zove? Zirke, ena so lepše, ko so večje, nalepke je malo še čez cest. Vse lahko kupaš, pa tam nalepke, ne? Zdaj tu so nalepke, da Da. zgleda bolj lepše. Možeš kupati nalepke, pa si na A tjubu ovo snimati. je meni, ja ne znam. Znaš reši, na to reši? To je psihoterapija, majke mi. A ti znaš? Ne, misliš, še malo spokojno. Nikad ja ovo vidjela nisam. To bi lahko prišlo, Valentina bi lahko pricala, fulkovsko, ko vem, kam jaz naročam. On ima ful teh različnih, pa 9x9, pa 11x11. No, samo tega ne bo nikdaj, ker je predal. Tako, znam, da bi, recimo, da se pokaže ali pa tem. Ker ne moreš uradno spremljati, če imaš že 100 potez, že imaš 7x7, pa se enkrat zmotiš, pa... Ali sem jaz to zastrojil, ker je temu ne. Se bliža.